Povodom Svetskog dana Crvenog krsta zamenik gradonačelnika Saša Santovac zajedno sa pomoćnicima gradonačelnika Draganom Ćapinom, Duškom Radišićem i Simom Salapurom ugostio je danas volontere Crvenog krsta koji su bili angažovani na pružanju pomoći tokom vanrednog stanja. Pozdravljajući ih, zamenik Santovac čestitao im je i zahvalio na svemu što su učinili, posebno tokom prethodnih nedelja. Uradili smo mnogo toga i time uspeli da stvorimo sredinu sa malim brojem zaraženih lica u odnosu na druge gradove. Moram naglasiti da bez vas to ne bismo postigli. Mnogo ste radili i pomagali ne samo nama, već i ljudima kojima je pomoć bila potrebna. Na današnjoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije doneli smo neke od zaključaka. U našem gradu zabeleženo je 25 lica zaraženih koronavirusom, a bilo bi ih sigurno više da nije bilo donetih mera, disciplinovanog ponašanja naših sugrađana i vas koji ste radili i u delu pakovanja i podele paketa pomoći za naše najstarije i sugrađane koji su u lošoj materijalnoj situaciji, rekao je između ostalog Santovac. Naglasio je i da je vanredno stanje završeno, da se svi vraćamo normalnom životu i svakodnevnim aktivnostima, ali da se i dalje mora voditi računa o bezbednosti. Drago mi je što ste danas, kada se obeležava Svetski dan Crvenog krsta, ovde sa nama, a to je ujedno i prilika da izrazimo veliku zahvalnost. Vaša pomoć bila je zaista značajna za sve. Hvala vam na tome i nadam se da ćemo i u buduće dobro sarađivati, poručio je Santovac. Sekretar Crvenog krsta Zrenjanin Aleksandra Tanasijević zahvalila se na prijemu i ukazala da su volonteri proveli 50-ak dana na terenu. Pokazali smo da je Crveni krst uvek tu kada je teško, a naša snaga je u ovim mladim ljudima, rekla je ona. Rekla je i da je za sve njihovo vanredno stanje bilo nova situacija, ali da su vodili računa o svojoj i bezbednosti svih ostalih sa kojima su se susretali. I da, na sreću, među volonterima nije bilo zaraženih. Veliki posao je za nama, pomogli smo velikom broju ljudi. Volonteri Crvenog krsta bili su inicijalna kapisla za sve druge, a radujemo se što su nam se u pružanju pomoći pridružili i zrenjaninski sportisti i drugi koji su to želeli, rekla je Tanasijević. Na današnjem prijemu uručene su i majice i zaštitne maske, a zahvalnost volonterima gradski čelnici izrazili su i velikim aplauzom.